Fudbaleri Podrinja iz Mačvanske Mitrovice deo priprema odrađuju na terenu Bane Ivanović, koji se nalazi iza poslovnog sportskog centra Pinki. Kapiten tima očekuje da se dobro spreme za prolećni deo sezone, u kojem se nadaju da mogu da ostvare istorijski uspeh. Drugi deo sezone, onaj važniji deo da tako kažemo, dočekujemo, nadam se, spremni ozbiljni u nameri da napravimo, kao što ste rekli, taj istorijski uspeh ulaskom u Srpsku ligu Grupa Vojvodina, što i jeste primarni cilj kluba. Jedan od novih lica je Slobodan Maksimović, sada već bivši igrač Mačve iz Bogatića, koji ima samo reči hvale za klub u koji je pristigao. Pripreme teku u najboljem mogućem redu za sada. Treniramo na jako dobri, ovde na trenima Ban Ivanović, jako dobri su uslovi i ja sam zadovoljan kako teče za sada. Nadam se da ćemo nastaviti u ovom ritmu i da ćemo se spremiti za ono što nas očekuje u prvenstvu, a ciljevi su poznati, najviše mogući plasman, odnosno prvo mesto i plasman u viši rang takmičenja. Šef stručnog štaba Podrinja zna da ih čeka težak zadatak, mnogo utakmica, dosta borbe, kako bi ostvarili glavni cilj, plasman u Srpsku ligu Grupa Vojvodina. Počeli smo prošli vikend sa treninzima. Naravno, kao i svaki zimski period, malo je problem pronaći adekvatne terene za trening. Snalazimo se, međutim, evo, ove zime smo uspeli uz, da kažem, zahvalnost ljudima iz sportskog centra Pinki da obezbedimo ovaj teren sa veštačkom travom Bane Ivanović, tako da nekoliko termina ćemo odraditi ovde, to će nam mnogo olakšati rad. Već od sledećeg vikenda krećemo sa prijateljskim utakmicama i polako uigravanjem ekipe za ono što nas čeka u martu, naravno, mesecu. Do početka prvenstva fudbaleri Podrinja će svaki vikend igrati pripremne utakmice, a generalna proba je zakazana za 1. mart, kada igraju protiv ekipe Hajduk Stanko iz Crne Bare.